ljudi, bre, pa šta ja sad da radim, bre? Šta da radim ja sad sa ovim prahom, bre? Ej, sam mi dođe da ga lepo bacim u tri lepe pičke materije. Ne, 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 neka kor, tisti prah je vredan, to je strateška sirovina. A čoveč, ako me teta kuva, ti s njime, bre, obrosan bosta. Nima odmah da sazna komu je kamen krnio i stražu ogulio. Onda, gospod Gruja, podarite prah meni. Šta će tebi? Ja bi ga čuvao, dok je roba vruća. Mene srpska vlast ne bo pretresela. Aj, podarite ga meni. Joj, ne mogu da ti ga dam. Nešto sam se sad odjednom setio i predomislio. Možda mi zatreba za nešto. Naći će se zašto. Ne me molim te. Pomba, gospodine. Ama, ne dam ti ga, bre, tačka. Marš u pičku materiju, ne dam ti ga.